Voda znači iz reka, potoka, bara i svuda gde se nalazi, pa može i iz zemlje, pod uticajem sunčeve svetlosti, a najviše toplote, ona isparava i odlazi gore u basionu. Tamo je mnogo hladnije nego kako je ovde kod nas na zemlji i ta vodena para se zgusne i tako nastaju oblaci. A kako nastaje kiša? Evo, da, neko zna. Kada se kapljice vodene pare stvore, Gde se nalaze kapljice vodene pare? u U oblaku, dobro. Kada se kapljice vodene pare stvore, jedna u drugu, i od dovoljno teže i oblak, one padnu na zemlju. I to je kiša. Postanu dovoljno teške, one iz oblaka padaju i tako pada kiša. A kako nastaje sneg? Vladimire? Kada je na zemlji, sneg nastaje tako što kada je na zemlji mnogo hladnije, kapljice vodene pare se pretvaraju A gde se nalaze te kapljice vodene pare? U oblaku. Opet oblak. U oblaku su i dalje kapljice vodene pare. Kada je jako hladno, te kapljice... Te kapljice vodene pare se pretvaraju u paklu. I tako nastaje sneg. Postoje i druge pojave, kao što su magla, kao što je inje, a to verovatno se sećaju šesti razredi kako nastaje. Ili su već zaboravili. Kako nastaje magla? Kad vodena para, jel zna neko iz trećeg razreda? Zaboravili ste. Magla, kada vodena para u tom kruženju krene gore ka vasioni i ne stigne jer je isuviše hladno na zemlji, ona se zgusne i tako nastaje magla. I tako, eto, to je ono što mislim da je osnovno da smo ponovili vezano za kruženje vode u prirodi.